Dobar dan, dragi moji. Ovo je kanal, Dejka me se smeja iza kamere, ovo je kanal bakine kuhinje i Dejkine. Dobrodošli. Dobrodošli na veoma popularni i veoma gledan kanal. Danas idemo sa jednom pogačom, a nismo davno išli na pogače, sve to izbjegavam jer smo ih puno pravili. I nešto sam listala po Google, ja mnogo volim da malo listam i puno sam toga naučila na Google. Ako želite nešto da naučite, morate puno da googlate, morate puno da pročitate tutoriala da bi naučili nešto, znači dajte samo osnovne pojmove, ukucajte tagove koje vam trebaju i dobit ćete odgovor u Google. Tamo možete naći o ptice majko, sve što želite. E, i tako ja kucam i kažem, naprimjer, da vidim nešto što želim, naprimjer bakini recept ili nešto, odkucam, ono, bakini recept, zaista mnogo šarenila, svega i svačega. E, dodat ćemo još malo tog šarenila, još malo toga. Napravit ćemo danas jednu pogaču moje bake. Vidjet ćete kako su nekad bake pravile pogače koje su bile kao duša, mekane, fantastične. Biće to jedna fina, mekana pogača na masti. Da, tad se to nije bilo ulja, to je bilo jako skupo, jako ga je bilo, znači sve se spremalo na masti i bilo je mnogo zdravije. Mi sad sve to na ulje, nešto nam je brže, pa hajde na ulje. Znači, jedna divna pogača na masti. Za ovaj recept bit će nam potrebno oko 100 grama masti. Mast neka bude u frižderu. Zatim, pola kašice soli. Jedno 20 do 30 grama kvasa, 400 ml tečnosti, 200 ml mlijeka i 200 ml vode. I potrebno vam je od 600 do 700, pa možda i ka 800 grama brašna. E, kvasa se stopite u malo mlake vode i dodajte jednu punu kašičicu šećera. Znači, to ste stopili, kvas cijeloga fino ste stopio. Dodajemo mlijeko. Malo brašna. Soli. Ostatak brašna. I zamestit ćemo mekše testo. Mekše testo ostavit ćemo da naraste jedno 30 minuta. Za to vrijeme ćemo mast dobro izraditi, da nam pobeli. Ostanite na bakinom kanalu i krenite da pravite ovaj divan recept. Keseljica oko struka, vežite u kosicu i krećemo, dragi moji. Evo, rekli smo mekše testo. Znači, malo mekše. I sad ćemo to staviti da nam poraste. Jedno 30 minuta na sobnoj temperaturi. Pokrite ga fino. Neko folijom, nečim je dobro. Ja sad imam ovaj. I to sad ostaje fino da na sobnoj temperaturi.
kad poraste, idemo dalje. Za to vrijeme, dok to poraste, mi ćemo mikserom umutiti mast. Neka to bake, drveno varjačom. Samo motaju. E, mi sad imamo mikser, pa ćemo to fino mikserom dobro da pobeli. I sad ćemo ga primjesiti. I razvući. Nadam se da mi se ovo neće pomjerati. Razvući ćemo ga u jedan pravougaonik. Mast, vidite kako smo fino to, znači penasto. E, sad ćemo to preklapati, znate ono preklapanje. E, i na jedno 3-4 puta sa odmaranjem. A da, evo. Ostanemo je još jedno 15 minuta. Još ćemo jedno. Trebalo bi još dva puta. E, sad smo je stavili u pleh, znači samo smo je spustili, pokrit ćemo je i ostaviti jedno 30 minuta da se odmori. Renu uključujemo za jedno 10 minuta, znači na 200 stepeni, možemo i malo jače, na 220, pa ćemo smanjiti poslije toga na 180. I peći ćemo našu pogaču jedno 35 minuta. Evo, pogača je malo odmorila.
Jao! Hoće sad da mi otkine krajkicu. Zalepila se. Zato je hartija zakon. Jao, kako mi riza lepo. Ali još je vruća. Još je vruća. Ali pošto smo ja i Dejka rešili da ručamo, imamo da je načnemo, pa šta bude. Wow. Wow. Prava stvar. Pena. Kladi. Mogla sam da isečem. Zapravo ono se kida. Ali dobro. Sve je spremno. Evo za ručak. Imamo finu toplu pogaču. Pa ćemo da navalimo. Da se ti već ne javiš, ništa je mi bilo. Probajte ovakvu pogaču i vidit ćete kako je dobro. Slikajte, pošaljite na Face slike. Prijavite se. Ništa ne košta da bi sutra ujutru znali koje je opet novo iznenađenje bajka sprema. A bit će nešto. Nadam se još neku godinu pa gotovo. Posle neko ostavljamo mlađima. Ostavite komentar, nemojte samo pogledati i aha, jeste i otić. Kucnite bajki na 2-3 rečenice, sasvim je dovoljno da znam da ste dolazili. Mi vas volimo, ljubimo odavde do neba, do zvezda i do Boga. Čujemo se, dragi moji, već sutra ujutru sa nekim novim receptom. Hvala što ste se i danas družili sa vašom bajkom i Dejkom. Navalite na ovakvu pagaču, stvarno je san snova. Dejka, ajde, idemo da ručamo.